Prijatelj emisije. Voda, voda, vodica. Morska avanturica. Kad ustanem, ja sam srećan, jer me čeka provod lud. Tata kreće na vežbanjac, zdravo dete, moje drug. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Pa des. Joj, drugari, ja ne mogu da vam opišem koliko sam srećan. Joj, pa ovo je moj ljubimac. Pa on je prava sreća. Mama mi ga je dovela jutros. I zove se Zoro, da znate. Dođi, Zoro. Pa deš. Pa jedva čekam drugarima iz vrtića Mača Garfi da im ga pokažem samo. Mogu ljubimca. Mog najlepšeg ljubimca. Ajmo, Zoro. Ajmo kod drugara. Idemo, dođi. Hop. Ajmo. Ćao. Vidimo se. Zdravo, drugari iz vrtića Mačar Galfin. Zdravo, Ivane. Zdravo, leluja vam lela. Brad Kit. Vasa od Talasa. Sirena Milena. Krokoloko. Koni, morski poni. Drugari, da vam kažem, napokon sam našao kućnog ljubimca. Dođi, Ivane, te zagrlim. Napokon sam našao. To je Zoro, moj pas. Ja sam hteo da dođem, međutim, sa njim. Međutim, nisu mi dali da uđem u autobus. Dovozim ga sledeći put i kolima. I onda ću da vam ga pokažem. Ma jedva čekam da ga vidite. Toliko sam srećan. Nego, Ivane, šta si ti za danas pripremio? Doco, danas baš imam jednu vežbu za tu priliku, a zove se dresiraj svog ljubimca. Ajde vidim tu. Drugari, ajde, da li ste spremni danas? Da! Dođite Krokoloko i ovde Sirena Milena, dođite do mene, tako. Drugari, staćemo svi u kolonu. Prvo ćemo da zateknemo, čekaj kolona, zateknemo vijaču. Drugari, jedan limbo dance. Provočimo se ispod, malo ćemo da spustimo dole. Tako, idemo provlačenje dole ispod vijače. Krokoloko i Sirena vrte vijaču. Mi moramo da protrčimo samo da nas vijača ne zakači. Sada će Krokoloko i Sirena da spuste malo vijaču dole, tako, a mi moramo iz jak zale da uzmemo, da preskočimo jedan skok gore i da preskočimo vijaču. Vrtića Mača Garfield, bili ste sjajni, a vi morska družino, imam jednu molbu za vas. Ajte svim našim drugarima iz vrtića da podelite vodice, jer jako je bitno da se, ali da, podelit će vam drugari.
iz morske družine, ajde mogu i ja. Evo, izvolite. A ja odoh do kuvara. Odoh do malog kuvara. Ćao! Drugari, pre nego što počnemo sa današnjim kuvanjem, moram da vam predstavim mog drugara, kuvara Mihajla sa Zvezdare, iz Dimitrija Tucovića, je li tako? Da. Mihajlo, šta ti to pripremaš za danas? Pripremam jedan lijep kulinarski aranžman koji se zove Beli mišić, to jest miševi, koji sam naučio od tetke Jovane. Ali predlažem da krenemo u pripremu. Taj kulinarski aranžman nisu miševi pravi, nego jaja. Stvarno? Da. Pa daj, dimi, kako to ide? Šta sve to ide? Kaži mi. Prvo na veći tanjer stavimo salatu da predstavlja baštu. Zatim ću i oljuštiti jedno tri jaja i preseći ih na pola. Onda ću ih ukrasiti. Prvo stavljam uši od rotkvice. Nos od šargarepe. Oči od bibera. I stavit ću perce kao rep. Tako trebaju da izgledaju svi mišići. Sad ću da napravim još jednog. Prvo stavljam uši od rotkvice, zatim oči od bibera, nos od šargarepe i perca mladog luka rep. Ukrasit ću baštu sa čeri paradajza. Zatim ću uzeti sir kosmajac. A, dobar izvor proteina i kalcijuma. Evo je kosmajac. Dozvoli meni da ga isečem malo na kockice. Može? Da. I eto ga, kulinarski aranžman, beli mišić. Šta kažeš? Pa vidi, ja šta da kažem, mogu da probam ja to. Da. Ovako, Mihajlo. Ono što sam mislio, drugari, da je za kulinarstvo bitno samo, mogu jednu viljušku i nož, da je za kulinarstvo bitno samo da bude to slatko, ukusno, sa lepo mažem. Međutim, kulinarstvo je umetnost, to mi je Mihajlo pokazao. Neko, čekaj da probam ja ovo. I predlažem čašu jogurta. Evo ga jogurt, daj malo da ga promočkam, skroz u pravu. Čekaj, sad da vidimo šta si ovo napravio. Mihajlo, svaka ti čast. Drugari, zapamtite ovog velikog kuvara Mihajla sa Zvezdare iz Dimitrija Tucovića. A mi idemo dalje. Pa zoko moj, drugari, ovo je bilo sve za danas. Pa drugari moj, dađi zoko, pa vidite mog Zoroa. Drugari, zdravo se hranite, redovno trenirajte, dobro spavajte i ne zaboravite da vaši kući ljubimci vama produžavaju život i čine ga čarobnim, drugari, čarobnim. A vi vidite šta moj Zoro zna. Zoro, sedi, mesto. Vidite, drugari, šta sve on zna. I on voli da ga ja ovako, manjka. Vidimo se, čao! Leđa prava, kičma zdrava, sav sam u mišićima. Pogađanjac i mozganjac, pametna je misija. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Prijatelji misije, Voda, Vodica, morska avanturica.